Skloni se, seri, skloni se da. Dođi, bolesnice. Do mog kreveta. Jel mogu u WC? Ajde, smirite se, molim. Do mog kreveta. Kažu šole problem, evo uzet ćemo ovaj šejk, pa ćemo u njega da rastavimo turkiš kofi. Ajde, dođi. Pa će i ona. Dođi, bolesnice. Pa će i ona, pošto ovaj drži sirup. Sirup, to mi je za grlo. Hoćeš pastelinu? Ja ću tvoju. Bože, sačuvaj. Baciš mi nešto, ja svoje tvoje. Bože, sačuvaj. Sad idem da polijem fuksu. Probam ga, kažu, staklena šoleva. Dođi. Sad ćemo ovako. Dođi, bolesnice, ovamo, da vidiš. Da vidimo koliko možeš da izdržiš, pošto si ti pametno. Dođi. Nemoj ti da miksiš ovo. Mnogo. Ne, ovo je turkiš. Turska, grand. Samo kvalitetno. Hladnu vodu sipam. Dođi, bolesnice. Hladnu vodu sipam. Hladnu vodu sipam. Malo olekovito. Hladnu vodu sipam. Lekovito. Lekovito. Ja tebe viš kako... Ovo ti ima više bilja, znaš? Baš je lekovito ovo, znaš? Lekovito. Dođi vamo. Dozvoljavate od mene da polibam i ne dozvoljavate nju. Dođi vamo. Šta je ovo? Dođi ja da ti pokažem. Dobro, aj pustite njega. Dođi vamo. Dođi, bolesnice, ajde. Dođi, dođi. Dođi, ajde. Ajde, ajde, dođi. Dođi. Zašto mu uzimate njemu dozvoljavate da me poliba? Dođi, bolesnice. Dođi, ajde, sipaj. Sipaj. Dođi. Šta je bilo, bolesnice? Ne guri me, ne guri me. Držite ga. A deć? Dođi, bolesnice. Dođi, bolesnice. Šta je bilo? Ju, prosula ti se kafa, bolesnice. Šta je to? Prosula ti se kafa, bolesnice. Ajde, ajde, pogodi me. Što me ne pogodiš? Dođi, bolesnice, dođi bre, ajde ti da se igramo malo. Dođi, dođi. Dođi, evo tu sam, dođi. Dođi. Dođi, evo tu sam. Ajde, dođi. Dođi. Dođi, ajde, ajde. Ajde, ajde. Dođi. Ajde, ugo nešto. Ajde, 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 ajde. Ajde da se pričamo, da je sad u modi. Ajde. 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 Ajde da se pričamo. Ajde pa, ajde. Ajde. Može, ajde. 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 Moju bubicu si pokvasio malo da se. Ajde. Ne kvasi bubica. Ajde, pred roljetima, ajde. Može, može. Može, može. Iskoristi vodu. Može, može. Ne može, budalka. Ne može ti kad ti hoćeš. Može, može. Možda posljedam fuksicu kad se izbalaš ti. Fuksicu, pa te fuksica si ti. Samo da prođem. Mamica. Samo da izađem. Ne možeš da izađeš. Samo da izađem. Ne možeš da izađeš sad. Produkciju samo da izađem. Kako da izađeš? Pa mogu da izađem kao što ti gura mene, ne guram čoveka, guram tebe. Nemoj da me guraš, ja tebe ne guram. Ne možeš da me guraš. Ne možeš da me guraš. Ajde, sklonite se. Ajde, gura, gura. Pa pustite me da izađem, lepo vas molim. Sklonite ga da izađem. Ne možeš da izađeš. Sklonite ga da izađem. Sklonite ga da izađem. Ne možeš da izađeš. Sklonite ga da izađem. Sklonite ga da izađem. Pusti me da izađem napolje. Pustite me da izađem. Obezbeđenje me drži da ne mogu da izađem. Ne možeš da izađeš, druž. Ne možeš da izađeš. Ti možeš da ideš u ludicu sam. Nema, ja idem do kraja, Marko. Boli me kurac, druž. Do kraja. Ko preživi neka priča, gdje fuksa? Tako je, ajde bolesnici. Dođi, bolesnica. Dođi, da vidim gdje će da dođe, dođi. Gdje si počeo, bolesnici? Njemu dozvoljavate da mi se odnosimo. Naravno da mi dozvoljavaju, meni je sve dozvoljeno, ajde. I meni isto. Ajde, gdje ćeš? I meni isto. Ajde. Je sve. To možda prskaš nekog drugog. Dozvoljeno. Ajde, bolesnici, ajde. Samo malo da prođemo. Ne možeš da prođeš. Samo malo da prođemo i da mu pošli odavljamo. Ne možeš da prođeš, ne možeš, ti ne ideš nigde. Ne ideš nigde. Paži, samo ti prskaj pogleda. Naravno. Samo ti prskaj pogleda. Naravno, ostaviš ovdje. Ne možeš ti da uzimaš ovdje, nije tvoja šolja. Samo ti prskaj pogleda. Ne možeš da uzimaš šeri. Ne možeš šeri. Ne možeš šeri, razumeš? Ne možeš šeri. A to dozvoljavate, okej. Tako je bre. Nema problema, to dozvoljavate. A meni je svim zabranjen da uzmem. A možda ferim da nešto. Dobro, pa nema šta. Pa što njemu nisu oteli feri? Neće, niko da mi došli štatio. Šta je, bolesnica? Što njemu nisu oteli feri? Ajde da vidimo dok ćeš da ideš, ajde. Do kraja. Ajde. Pa tebi je kraj već došao, druže, ti si me već udarilo. Ne, ne, hoću još mora da me poliva. Ajde, bolesnica. A da mu oni dozvoljavaju, a meni da oduzimaju. Tako je. Ajde, bolesnica, šta je problem? Idem samo bavim mančar da se... Ajde samo da se pušiš. Neće, ali ne ideš... Ajde se istušira da popušti... Neće da ideš, šta ti je, boli me kurac, šta ti pričam. Ajde da se smiriš. Ne može da ideš. Idem kod Stanđe. Idemo zajedno. Ajde. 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 Što mu dozvoljavate obezbeđenje da mi se približava? Ajde. Što? Metar. Što? Metar. Što? I da me sad priča puta. Zašto? Ajde. Hajde. Hajde. Zašto mu dozvoljavate? Cijela je od Ferijice. Zašto? Zašto mu dozvoljavate? Zašto? Hajde. Udarila me limenkom. Ne, ne, polibam te. Hajde. Polibam te tu to. Hajde, idemo dalje. Hajmo. Ostavi mi plečke! Nemoj da me butač! Ostavi mi plečke! Udarila me pesnicom! Peške mi ostavi! Peške mi ostavi! Ne može da se priča o obezbeđenju, pošto mu da oduzmete peške! Mogu, naravno. Ja znam šta vam je cilj, ali ovo je providno već. Pa šta, misliš neko ima nešto protiv tebe, jel? A idemo dalje, idemo u hotel, druže. Ajde, idemo. Dobro ste se setili. Idemo u hotel, druže. Ajde. Ne stakujte me. Ivane, zovi policiju samo i hoću da dođem napred. Ajde, idemo u hotel. Idemo zajedno. Idemo zajedno, ja idem prvi. Udarila me opet. Ne vuči me od bukla vrata. Ajde, idemo u WC. Dođemo. Idem da se kupam, mokra sam se. Ajde. Mokri polivena. Da, ajde, da im kako ćeš... Malo te tira me ovaj čovjek. Ajde. Stani, slame, malo te tira me. Ajde, dođi. Ajde. Da dobijem upalu pluća. Dođi da se kupaš sad, ajde. Dođi sad da se kupaš. Stani, slame, malo te tira me. Ha? Uz podršku. Nema, Marko, ne zanima me, druže. Obećala si nešto. Ajde, dođi vam. Ajde da se kupaš sad. Hoćeš da se ne dođe? Ajde da se kupaš, druže. Ništa ne vodi nikuda, hoćeš da se smiriš. Ajde da se kupaš, druže. Miljana, hoću. Ajde. Hoću u kuć. A što posle 7 meseci? Tako, ide kući, druže. Polako, da otvoriš, polako. Nema spavanja, koje spavanje, druže? Ko misliš da ti da pusti da spava? Polako, da se istuširaš. Spavaš u hotelu kod Stanislava i Maja. Ne spavaš, druže, shvataš da ne spavaš. Ovdje spavaš, ljudi nećemo spavati zbog tebe. Ne, nego zbog tebe, ti ne treba budeš u hotelu. Stanislave, mogu sve, druže. Znači, molim te kao Boga, ovdje psihopate koji me maltretirao godinama. Jel? Vređam i majku, polim, Stanislave, molim te. Jel? Šta je problem? Majo, ti si vođa informacija ovdje iz hotela. Ja imam pravo da se kupam tu. Kakav problem imaš? Kaži. A? Kakav problem imaš? Šta je bilo, psiho? Idem da kakim u toalet. Ajde, idemo zajedno. Nemojte da ga puštate u toalet. Bože, ko meni može da zabrani, si normalno. Ali WC šolja je zauzeta. Znaš? Ne možete im da ga izvezete, ali tako moram na WC šolji. Normalno. Ne može. Ne može, normalno. Dobro. Zajedno ćemo u WC, dođi. Samo moram ja prvi. Ajmo dalje, idemo, gdje je? Aj se. Ti hoćeš da maltretiraš nekog, jeli? Sedi da popušimo cigaretu. Ti hoćeš nekog da maltretiraš, a? Da popušimo cigaretu. Smiri se. Pa može, druže. Pa hoćeš, evo i ja.